Dobroveče, slobodni Piroćanci. Dobroveče, slobodne Piroćanke. Meni je ovo četvrti put samo tokom ove kampanje da budem u Pirotu i što bi rekle moje kolege, imam za vas dobru vest. Pirotska opozicija se posle 20 godina ujedinila. Meni je posebno zadovoljstvo i to ljudi ovde znaju što sam učestvovala u tom njihovom ujedinjavanju i što se nadam se da sam malo, bar malo doprinela da napokon se nađe neko ko će stati na crtu ovoj mafijaškoj hobotnici u liku režima Vasić-Vučić. Vladan Vasić je ovde na vlasti 20 godina. Uspeo je da korumpira, potčini i spremačicu. Bez njegovog amina u Pirotu ne sme da se diše, u Pirotu ne sme da se trepne. U Pirotu se desi samo ono što Vladan Vasić kaže da se desilo. Ono što njemu ne odgovara, nije se desilo. Pa je tako prebijanje... Pa je tako prebijanje Dragana Colića u selu Jalbotina pre nekoliko dana se nije desilo. Iako je čovjek ovdje sa nama i najbolje zna šta je to. Sada sa ovog mesta poručujem Vladanu Vasiću. Zbog ovakvih ljudi poput Dragana Colića ćemo pobediti. Da više nikad niko. Ne bude maltretiran samo zato što drugačije misli. Dragi Piroćanci, vi ovde imate za koga da glasate, a Boga mi imate i protiv koga da glasate. Ja ću biti malo, dozvolit ću sebi u odnosu na Darka da vas pozovem da podržite ove ljude, jer znate, biti opozicija u Pirotu, to ovde ljudi među vama znaju, znaju i vaše komšije, znaju kolika hrabrost je potrebna da se večeras bude ovde, znaju da okolo idu čauši Vladana Vasića i beleže koje to večeras ovde. Pozivali su vas, maltretirali, pritiskali, ucenjivali, do mene su dolazile informacije šta sve rade ljudima u Pirotu. Zato vas molim, kad krenete u nedelju na glasanje, povedite sa sobom članove porodice, povedite prijatelje, rođake, recite im da mogu da uzmu sudbinu u svoje ruke i da im je zato potrebna olovka, a ne lopata. Olovka i se mi. Nakon svega što se ovoj mučenoj državi desilo, što se ovom gradu desilo, mislim da smo zaslužili da živimo normalno. Da živimo u Srbiji bez nasilja, bez pritisaka, bez ucena. Da živimo u državi u kojoj se ljudi neće ucenjivati siromaštvom. Da živimo u državi u kojoj vas niko neće terati da budete kvote, već ljudi. Zato vas pozivam da budemo ljudi u nedelju, da budete hrabri, izađete na izbore, pozovete sve oko sebe da izađu na izbore, jer samo ukoliko 5% više vas, odnosno nas, izađe na izbore, možemo da odsviramo kraj ovom režimu i u Pirotu, i u Srbiji, i u drugim, i u Beogradu, i u svim drugim gradovima. Da nam se više nikad ova godina ne ponovi, a da što bi rekao Ivan Ivanović 17. decembra, pokažemo da je sistem zakazao i da odgovornih ima. Do pobede, živeli! Bravo!